Vi znate da sam ja uvek onako pomalo pesimističan ili u najmanju ruku veoma odmeren, ali tri veoma važna sastanka i sa gospodinom Kopmanom i sa gospodinom Varheljem i naravno sa predsednikom Evropskog saveta Charlesom Michelom. Tema je na svim sastancima bila agenda rasta i reforme neophodne i jedinstveno tržište. Šta je to što možemo da uradimo, koje su to nedostajuće stvari. Mi imamo još jedan problem koji moramo da rešimo i mislimo da to rešimo u narednih 7 dana i bit ćemo u potpunosti spremni i mislim da je to izuzetno dobro ocenjeno i od komesara za proširenje Olivera Varhelja i od inženjera Herta Kopmana. Sa Charlesom Michelom posebno sam mu zahvalan na tome. Znate, ovde u Brisel kad čovjek dođe, mene uvek vode u ovu zgradu EASA ovde, spreme neke sendviče i onda mučenje sa Kurtijem sve vreme. Danas je ovo bilo drugačije i strateški veoma važno i veoma sam srećan što sam mogao o svim bitnim pitanjima da razgovaram sa Charlesom Michelom i odnosu Srbije i Evropske unije, našem evropskom putu, ali i o svem onome što se zbiva u svetu i Ukrajina, Rusija, ali i, rekao bih, ponovo agenda rasta, ali i ono što gospodin Michel očekuje kao nekakvu vrstu strateških reformi unutar same Evropske unije, da bismo mogli bolje da procenimo našu poziciju u narednom periodu i šta je nama činiti, kako da se tome prilagodimo i kako da izvučemo najviše za našu zemlju. Tako da su za nas ovo bili veoma važni, veoma dobri razgovori. Ja verujem da ćemo pre kraja godine već imati prve tranše novca iz agende rasta, ali uvek sam naglašavao da to nije ni blizu najvažnije teme. Važan je signal da mi dobro radimo svoj posao, jer to je ono što privlači nove investitore, ali još važnije od svega toga je da mi počnemo da rešavamo ove probleme poput SEPE, dakle Single European Payment Area, dakle jedinstvene evropske zone za plaćanje, takođe PEM konvencije, posebno zelenih koridora. To su suštinske stvari. Razgovarali smo o investicijama, razgovarali smo i o kritičnim mineralnim sirovinama, o mnogo čemu smo danas razgovarali i, ako mogu da kažem, mislim da imamo novi zamah i priliku da ne kažem ubrzavamo proces naših evropskih integracija, možda bi bilo pretenciozno, ali da te odnose učinimo još boljim i korisnijim u interesu našeg naroda. I naravno sad nas čekaju razgovori sa Boreljom i Lajčakom.